Poštovani gledalci, dobar dan, pratite program Telegrafa uživo iz Novog Sada. Moje ime je Marko Ivas. Kako napreduje dolazak američkih investitora u Novi Sad, ali i da li će doći do novih investicija? Kada se očekuje završetak kapitalnih infrastrukturnih objekata i projekata, ali i kako se grad priprema za 2021. godinu kada će i zvanično poneti titulu Evropske prestonice kulture? Samo su neka od pitanja za gradonačelnika Novog Sada i potpredsjednika SNS-a Miloša Vučevića. Dobar dan i hvala vam što govorite za portal Telegraf. Dobar dan, Marko, vama i vašim čitaocima i gledalcima. Pre svega čestitke vama i gradskoj administraciji za jučerašnju lepu vest i događaj, odnosno gde je Novi Sad proglašen za, i za omladinsku prestonicu Evrope. Jeste, da. Dupla kruna za Novi Sad, ali rekao bi ne samo za Novi Sad, nego i za sve nas u Srbiji. Juče smo zaista dobili lepe vesti iz Varne, iz Bugarske, da je odlučivano o prestonici mladih, Evropskoj prestonici mladih za 2019. godinu. I činjenica da smo pobedili Manchester i Peruđu, mnogo znači. Jutro smo, napravili da digresiju, moj drugar mi je poslao poruku, kaže, ko pobedi Manchester i u dominama je velika stvar, a kamoli da ponese ovako je titulu prestižnu. Tako da imamo jedan kontinuitet komplementarnih priča i prestonica mladih i prestonica kulture, dve godine između 19. i 21. ali dobar deo projekata će se naslanjati i jedan na drugi, čak će postojati i zajednički projekti koje su obe aplikacije i pokrivaju, dozvolite kažem, obe teme. Mislim da, su ove lepe vesti za državu Srbiju, da pokazujemo da možemo pobeđujemo u nekim evropskim okvirima, da pobeđujemo u nekim formatima gde do sada nismo uvek imali lepe vesti za našu državu, da uspevamo da prezentujemo naše gradove, našu državu na bolji, dobar, bolji, kvalitetniji način i da uspemo da se vratimo sa tri boda, što je najvažnije. Da, jasno. Ono što hoću da vas pitam na početku, kao što sam i pomenuo negde ono što je, da kažem, negde najvažnija stvar i što ste i vi između ostalog apostrofirali kao glavni zadatak vas i lokalne samouprave, to je dovođenje investitora, odnosno razvijanje ekonomije i otvaranje novih radnih mesta. S tim u vezi, kako napreduje dolazak ta dva značajna američka investitora, odnosno kompanija Delphi i Lear? U svim anketama i u svim razgovorima sa građanima, apsolutno pitanje zapošljavanja, odnosno problem nezaposlenosti je apostrofiran, akcentovan kao broj jedan. I ta tema je dominantna i u našem razmišljanju, u mom radu kao gradonačelnika, kako možemo da popravimo taj ambijent, kako možemo da pomognemo ljudima da otvore nova radna mesta, pokrenu sobstveni biznis, da se mladi nakon školovanja uposle, a sad i sa novom dimenzijom, da mladi tokom školovanja, kroz dualno obrazovanje, kroz praktičnu nastavu mogu da se upoznaju sa njihovom budućom profesijom. Zahvaljujući podršci Vlade Republike Srbije, pre svega predsednika Vlade, gospodina Vučića, Novi Sad je posle, rekao bi, nešto više od tri decenije dočekao da u naš grad dođu investicije u oblasti proizvodnje, znači ne govorimo o finansijskom sektoru, osiguravajućem sektoru, sektoru osiguranja, energetskom sektoru, tržnim centrima, a i tu imamo ogromne investicije, nego govorim sad u jednom ciklusu koji nama fali, a to je proizvodni ciklus. Postigli smo sporazume i država i grad sa dve kompanije, Lear i Delphi, koje su došle u Novi Sad. Obe već posluju i trenutno oko 2.500 ljudi zaposleno, u Delphi-u negde oko 1.400, a u Lear-u nešto više od 1.000 ljudi, s tim što oni tek ulaze, one pik... Ako ne grešim, konačna cifra bi trebala bude negde oko 5.000 radnih mesta. Oko 5.000, s tim što oni su zaista zadovoljni s ambijentom. Trenutno, Lear-u smo predali 1. novembra najmoderniju fabriku u zakupu. izgradio. Mi nismo čekali da investitor, Marko, mi nismo čekali da investitor dođe da izabere neku poljanče u Novom Sadu da kupi. I da li će on to prepoznati, neće prepoznati, da li će posle komunalna preduzeća tamo urediti, neće urediti. Grad je izašao u susret, mi smo napravili korak napred. Mi smo investirali da stvorimo uslove da investitor može da dođe u Novi Sad. Mi smo sagradili najmodernije postrojenje, najmodernije objekte, doveli put, infrastrukturu, gas, struju, kanalizaciju, vodovod, rasvetu, sve ono što treba, da mogu ljudi da dolaze na posao, da mogu da se rade, da se trguje, da se zarađuje. I kada imate taj pristup, onda je vrlo teško investitoru da kaže da to nije dobro. Plus, naravno, imate jednu suštinsku, snažnu podršku države, koja kaže Novi Sad je dobra lokacija za investiciju, ali svaki veliki investitor provode
razgovara u vladu, ministarstva, pita kako je, šta je, kuda se kreće u našoj državi. Da ta sinergija Republike i grada je dao rezultat i stvarno dobar. Delfa je zakupio halu koja je postojeća, bila u vrlo lošem stanju. I ja očekujem da će premijer sutra doći u Novi Sad da obiđe, da vide kako su ljudi potpuno rekonstruisali i proširili tu halu i kako je ta hala puna ljudi koji rade. To nisu fiktivna radna mesta, to nisu neproizvodna radna mesta, to su ljudi koji rade. I naravno, uvek imate oni koji vas kritiku, dali ste puno para. Ja da sam imao para, još para u budžetu, ja bi još dao para za otvaranje radne mesta. To je jedino što vam se direktno vraća u budžet. Direktno vam se vraća u budžet. Od toga da neko plaća za kupljenu hale i od toga da poreze na zarade pripadaju i Republici i gradu, punite direktno budžet. A mi samo u prvih 8 meseci ove godine imamo za 400 miliona dinara više ostvarenog prihoda po osnovu poreza na zarade. To znači veći broj zaposlenih, to znači veće plate, to znači veći broj prijavljenih radnika, što je isto politika države, da se sve dovede u legalne tokove. Da se izađe sive ekonomije. I to vidite konkretne podatke. Tu nema prazne priče, tu nema demagogije, tu imate jasne pokazatelje da li se dobro krećete. I danas, ako imamo podatak, 2500 ljudi prima platu. Kažu malu platu. Pa ta plata je 300 puta veća nego što su ti ljudi imali do sada, pošto nisu imali nikakvu platu. Znači, imali su 0 dinara, danas imaju 30.000 dinara. To je, izmenite, 30.000 puta više. Mi mogu da budu i veće plate, ali 30.000 dinara je mnogo više nego 0 dinara. Plus, mnogi ljudi više nisu na nivou socijalne pomoći. Nego se osete korisnim i za društvo i za sebe. Bolje se osjećaju. Neka to bude druga plata u porodici. Mnogo će značiti da imaju još jedan prihod. I ključno, mi Srbi moramo, prihod i građani Srbi moraju prihod da mora se raditi. Ne možemo da čekamo da nam nešto padne sa neba. Ne možemo da vratimo neka vremena od pre 30-40 godina i pitanje da li su ta vremena bila baš sve najbolje, a danas plaćamo neke račune. Mi nismo hteli da budemo statični, mi smo hteli da budemo proaktivni, da budemo susret tržišnim uslovima, da pomognemo investitorom, da ih privučemo, da kažemo to hoću da vas pitam. Da smo mi dobro mesto za njihovo poslovanje. Da li je to jedini pristup, znači, dovođenje? Absolutno. Jer spomenuli ste i borbu sa evropskim gradovima za neke druge titule, ali dovođenje investitora, pogotovo u svetlu toga da u Evropi ne vladaju trenutno najbolji ekonomski uslov. Apsolutno. Imate trku i sa susednim državama koje isto nude, svi nude postice, subvencije, kako god hoćete da nazovete. Ja sam pričao i sa gradonačelnikom, recimo Temišvara, koji je vrlo sličan po mnogim parametrima sa Novim Sadom. I oni daju te kako snaže postice. Daju besplatno zemljište, opremaju komunalno. Za IT sektor daju posebne neke privilegije. Svi se bore da se otvaraju radne mesta. Zato što vam je to direktni povrat u budžet. Iz toga asfaltirate ulice, iz toga pravite novo obdanište, iz toga širite javnu rasvetu, iz toga pravite nove sportske dvorane, iz toga ulažete u kulturu, iz toga ulažete u socijalnu zaštitu, iz toga ulažete u zdravstvenu zaštitu, iz toga ulažete u obrazovanje. Vi ne možete iz ničega da dajete nešto. Morate da stvorite neko novo dobro, neku novu vrednost da bi mogli dalje da plasirate. Ja nemam tu nikakvu dilemu, ja ne prihvatam tu politiku da ništa ne treba se gradi, da ništa ne treba se prodaje, da ništa ne treba se ulaže, a da mi treba da sve isfinansiramo. Nemoguće, to ne postoji matematika, ne postoji ekonomska računica, ne postoji na posledku ni politika koja to možda izdrži, osim da sad učite stalno neka kreditna zaduženja i da pravite spiralu u propasti. Ja nisam teo tome da učestvujem i zato nisam ni dinara, ni centa zadužio grad za ovih 5 godina. Jasno. Ono što hoću da vas pitam u tom smislu privlačenja stranih investitora i uopšte investitora, na kraju i IT industrija koju pominjete, grad Novi Sad je apostrofirana negde kao prestonica IT industrije. Da li se može očekivati dolazak još nekih investitora u narednom periodu? Pa mi imamo razgovore sa još jednom velikom kompanijom iz Nemačke, naravno ide to preko vlade Republike Srbije, razgovaramo obzirom na novoj industrijskoj zoni koju smo dobili od Republike, a mi je komunalno opremili. Tu je izgrađena fabrika koju je zakupio Lir, ima prostora za dolazak novih investitora, vidjet ću Marko, pregovaramo. To su teški razgovori, zato mi nijednog investitora, ni s jednim investitorom nismo razgovarali manje od godinu i po dana. Znači, kad od prvog sastanka pa do realizacije, najmanje godinu i po dana treba proći. Prosto, to su procesi.
da čujemo jedni druge, da odlučujemo svi na organima koji treba da odlučuje. I to su velike kompanije, multinacionalne kompanije koje mora dobiju odobrenje od svojih bordova, od svojih vlasnika, da oni naprave svoje finansijske planove. Olako se to priča dovedeti investitora. Ne misli investitori kao jabuka na grani, pa neko hoće ili neće da ubere. To je jedna borba i da naravno isposlujete što bolje uslove za vaše građane, za vašu državu, a opet i da ti ljudi se osete su uvaženi i da hoće da posluju tu. Ja bih ovo kažu, to je česta priča, ali vrlo jeftina. Ne dajte domaći investitor. A mi bi dali odmah sa domaćim investitorom. Nažalost, niko od domaćih investitora nema takve potencijale da može da ima takvu intenzivnu proizvodnju i da ima ugovore sa takvim kupcima u inostranstvu. Sve ove kompanije što dolaze, oni već imaju ugovore na poslove dalje i svi su izvoznog karaktera. Svi ti proizvodi, sve ove kompanije mahom što se otvaraju u Srbiji, svi plasiraju proizvode van države, što je jako dobro i u našem bilansu uvozno-izvoznih odnosa. Evo da moramo samo realno sagledati. Daj Bože da naši privrednici još više ojačaju, da mi imamo potrebu da i naše privrednike podržavamo. Pa to ćemo biti svi najsrećni. A i još nešto moram istaći, sve te kompanije su u suštini sa domaće kompanije, pošto su registrovane u Srbiji, po našim zakonima, plaće ovde poreze. Pisat će Made in Serbia. Kad se proizvede u Smederevu, kod Jasne, kad se proizvede u Novom Sadu, ili u Leskovcu kod Cvetanovića, ili u Subotici kod Labana. Svuda će piše Made in Serbia. To je plus za sve nas. Najavili ste izgradnju i završetak brojnih infrastrukturnih objekata u narednom periodu, a u tom smislu ste rekli da konačno imate dobru komunikaciju sa pokrajinskom vladom, što do sada negde nije bio slučaj. Pa meni je neuporedivo lakše, moram priznam, sada ovi par meseci. Zaista nije lako bilo voditi grad od 12. do 16. u jednom, ostaje široko ovde političkoj koaliciji, ne uvek homogenoj po svim pitanjima. To sve voditi, izbalansirati, voditi jednu odmerenu politiku, ne narušiti neki put razvoja grada Novog Sada, s druge strane imati, pa reću, ne baš prijateljsko, biraću reći, politiku pokrajine prema gradu. Izdržali smo to sada sve bez nekih većih problema. A danas kada imamo saradnju s pokrajinskom vladom, kada smo imali na desetine sastanaka, na desetine zajedničkih akcija, događaja, kada danas imamo jednu sinhronizaciju aktivnosti sa pokrajinskom vladom, a to je vada prirodno da grad i pokrajina sarađuju, a još je prirodnije da pomažemo Republiku, našu državu Srbiju, da smo partneri, a ne da pravimo obstrukciju, onda mnogo lakše može se ide u velike projekte. I ono što želim da istaknem, mi smo sa predsjednikom pokrajinskog vlada, gospodinom Mirovićem, napravili protokol, stavili ključne projekte na teritoriji grada Novog Sada koji će se finansirati i od strane pokrajine, od strane grada. I naravno imamo deo projekata koje zajedno radimo i sa trećim partnerom, to je sa Republikom, sa državom Srbijom. I kad to imate pred sobom, onda se osjećate i sigurnije i stabilnije i možete da idete i hrabrije u neke velike projekte. Teško je da i grad koji je finansijski stabilan može da izdrži sve sam da to iznese, ali kad imamo ovu jedan lanac zajedništva, onda je to teško pokidati. To je jedan širok dijapazon, da kažem, tih objekata. Od zdravstvenih ustanova, preko ustanova kulture do saobraćajnice. Tako, nekoliko ima ključ projekata, pre svega pokrajina je inicirala izgradnju nove zgrade Radio televizije Vojvodine, konačnu izgradnju kliničkog centra Vojvodine, za koja država još 2002. treće povukla kredita sredstva, grantove i nepogrešene iz kojih izvora, koje su stojale dosta dugo neupotrebljene. Prosto nije bilo neke inicijative ili zainteresovanosti. Grad i pokrajina zajedno kreću u izgradnju najmodernije hitne pomoć, zavoda za hitnu medicinsku pomoć u Novom Sadu. Tu je procenjena vrednost radova na 500 miliona dinara. I naravno sa Republikom smo pričali o novom mostu preko kanala Dunav-Tisa-Dunav, St. Andrejski bulevar, to ulazni pravac iz Srbobrana i Temerina, jedan od opterećenijih pravaca za Novi Sad, sad govorim naravno ljudi iz Novog Sada i okoline, znači o kojem pravcu pričam, i za jedan veliki deo grada koji je narastao, koji će dobiti modern bulevar. To su najkraće sam nabrao, naravno grad završava, sam finansira prvu sportsku halu
sa sremske strane u Petrovaradinu, ona će biti gotova za neki 3 meseca. Gradimo muzičku, baletsku i osnovnu i srednju školu sa koncertnom dvoranom. To je ogroman projekat za Novi Sad. To je deo i naše aplikacije za Evropsku prestojnicu kulture, pre svega zbog koncertne dvorane. Voleli bi da tu dobijemo podršku Republike i pokrenali ogroman projekat, ali da sad sami nosimo celu priču. To da ima zaista dobre stvari. Ono što sam shvatio u prvom mandatu, je, kažem, možda moja najveća pouka, i to sam pričao svim mi kolegama. Kaže, svaka administracija u prvom mandatu želi drugi mandat. Naravno, što vama su vjerovatno najplodnije 6. i 7. godina, da kažem, mandatu. Potrebne su cikluse da se pokrenu, da se pripreme planski dokumenti, imovinsko-pravni odnosi, finansijska konstrukcija i da onda krene izvođenje. To je realno tako. To je realno tako. Ono što ću i nekad u svom nasledniku svakako preneti među prvim stvarima, to je da se ne rasipa na mnogo planova i projekata, ne možete izgurati mnogo. Ako ja sam dobro vremena potrošio na 100 stvari koje su goruće, morate se fokusirati na 3, 4, 5, da sad ne licitiram, i velike stvari, onda samo to gurati. Ne možete 100 problema rešiti. Naravno, a postoji 100 problema. I tu je sada veliki problem koji da politički donesete odluku šta je prioritet i da ovo kažete u ovom trenutku ne mogu sve da rešim. Ne zanemarujem te probleme, ne guram ih u tepih, ali se fokusiram da radim ovih 5 tačaka, posle tih 5 tačaka imam na novih 5 tačaka. Istovremeno ne možete da radite 30 tačaka, nije moguće. Nećete ni jednu tačku završiti. I to je zaista važno da imate jedan plan rada, da možete to da iznesete. I zato iskustvo je isto jedna bitna komponenta kod uspeha. Znači, ne samo znanje, ne samo energija, ne samo volja, ne samo sinergija, potrebno iskustvo da, što bih rekao, ja volim dosta sport, pa koristim rečnik vaših kolega iz sportskih redakcija, to je mnogo utakmica u nogama što bi odigrani. Prepoznaju situaciju na terenu, to je isto bitno. Jasno, ali kada govorimo o tim bitnim tačkama, negde je jako bitna i negde apostrofirana kao saobraćajna boljka Novog Sada, to je Žeželjev most, gde je došlo do probijanja mnogih rokova. Šta se dešava sa tim projektom? Kada će konačno biti završeno i da kažemo, to je to? Samo kratak uvod. 2011. je potpisan ugovor. Deo mosta finansira Evropska unija. Deo mosta finansira 2/3 pokrajina, 1/3 grad Novi Sad. I deo pristupnih saobraćajnica koji tek treba se izgraditi će finansirati grad preko Evropske unije. Mi nismo birali partnera, odnosno izvođača. Nismo sprovodili mi, nego Evropskom unijom, odnosno njihovim pravilima. Izvođač je špansko-italijanski konzorcijum. Ako me pitate, ja nisam zadovoljan kako su oni koncom, brzinom i dinamikom radili. Stalno se pojavljaju neki sporni momenti. Da li ima nepredviđenih radova, dodatnih radova. Imali smo posetu pre 2-3 meseca, da ne pogrešim, Evropske komesarke za saobraćaj, koja je država iz Slovenije dolazi, sa našom potpredsednicom vlade, ministar, gospodinom ministra, gospodin Mihajlović, gospodin Mirović i ja, tada smo čuli od izvođača radova da je oni pred tim timom ljudi obećali da će do novembra 2017. biti 2017. gotov most. Daj Bože, volio bi to tako bude. Samo mogu da kažem, ja ne smem da govorim više rokova, zato što apsolutno od Novog Sada ne zavise. Sve što, tražili su nam dodatne pare, mi smo dodali dodatne pare, prihvatili smo sve, imali smo do duševno vreme obstrukciju pokrajine, nije tela plaća, dok je bila pre administracije Bojana Pajtića, tražili smo da je preko grada, da oni neće direktno plaćaju. Mi smo sve to prihvatili, kada je išlo sve financiranje preko grada, sve ok. Trudili smo se da nigde ne budemo mi razlog da nešto stoji. Novosađani su s pravom najnezadovoljniji. Znate, taj koridor i taj most je od nacionalnog interesa. Evropskog interesa, naravno. Ali je za Novi Sad on ne samo jedan još most koji nam je srušen i koji nam fali, nego vam je prekinuta jedna od najfrekventnijih saobraćajnica. Prekinuta nam je jedna od najlepših urbanističkih celina, Kej, Dunavski Kej. Mi imamo, nama pati industrijska zona, zato što je komunikacija sa ostatkom grada prekinuta, jedan deo industrijske zone. Za nas je taj problem zaista složen. Nije samo pitanje mosta, nama je i ovaj kompleks koji prati izgradnju mosta i tekako alarmanta. Da je onako u gradu dosta nestrpljenje po tom pitanju, ali evo, trudimo se da budemo razumni, da racionalno to sagledamo.
Nadamo se da će biti urađeno kako su oni obećali i pre svega i Evropskoj komesarki za saobraćaj, pošto su oni nosioci posla, do kraja 2017. godine. To će biti velika stvar. Pre svega zbog pruge Pešta-Beograd. Jasno. Zbog Novog Sada, zbog naše sutra bolje železničke komunikacije unutar naše države. Ovo je dobro, imamo odlične sad vozove, sad samo nam treba naravno bolje pruge. Da bi mnogo ljudi, pre se odlučio putuje Novi Sad-Beograd i vozom, da ne more pokreću kola, da ne razmišljaju da će se parkirati, da je gužva u gradovima. Tako da, to je nešto što je od kapitalnog značaja, nadilazi svakako grad, nije gradska tema. Ali on pogađa direktno, ne može vratno direktnije i grad. Zato što utiče direktno, što vi kažete, i na život i građana i svega. Ono što hoću da vas pitam dalje, jeste što smo i spomenuli u toku razgovora, to je ta 2021. kada će Novi Sad izvanično poneti titulu Evropske predstavnice kulture. Spomenuli ste da se između ostalog grad priprema za to i izgradnjom buduće koncertne dvorane i svega. Šta još grad čini kako bi spreman dočekao tu godinu, ali i generalno negde je poznato na osnovu dosadašnjih iskustava drugih gradova koji su nosili tu titulu, da se investicije i ulaganje u kulturu posle više struko vraćaju? Vraćaju se, naravno. Imate primere da mi smo obilazili, razgovarali sa dosta gradova koji su imali tu titulu. Većina ih nas je podržala, pa smo slušali Maribor, slušali smo Lince, slušali smo Plzen koji je bio prošle godine, slušali smo Pečuj. Dobili smo podršku od svih njih. Sad sam imao sastanak sa ambasadorom Kipra pre neki dan. Pafos na Kipru je Evropska predstavnica kulture sledeće godine. Uspostavićemo kontakt sa njima preko ambasade Kipra, koja je zaista prijateljska i država i apsolutno su nastrojeni da vidimo njihova iskustva. Pitamo ih i za dobro i za lošu stranu. Da ćemo da učimo i na njihovim greškama, da ne ponovimo. Naravno, uvek imate neke specifikume za svaku sredinu, ali hoćemo čujemo sve što je dobro i što nije tako dobro. Pa imali smo neke parametre da recimo Maribor imao na jedan uložen evro, tri mu se vratilo. Oni su dosta imali problematičnu realizaciju evropske predstavnice kulture zbog političke nestabilnosti, to su otvoreno rekli. Linz je recimo imao 1,9, sada ne pogrešam tačno, na 1 evro uloženi su im se 9 vraća. Vraća se na razne načine, kroz povlačenje fondova, naravno kroz jedan porast turizma, kroz jednu bolju reklamu za vaš grad, da je to bolji ambijent i za investicije, i za dolazak većeg broja gostiju, i za ulaganja. I domaća privreda se osjeća sigurnije, bolje, poletnije da posluje, da ulaže, da investira na toj teritoriji. A najlepša rečenica mi je rekao gradonačelnik Linca, a ona je, parafrazirat ću naravno, glasila najpozitivnija stvar za njega kao gradonačelnik bila da je za 30% porastao osjećaj zadovoljstva građana Linca što žive u gradu koja je Evropska predstavnica kulture. I to nije matematička ekvivalent sada u smislu merite koliko su osjećali ponosno što žive u tom gradu. A onda sa tim elanom vam je bolje... Ne, s tim elanom. Bolje se i uči u školi. Bolje se i predaje na fakultetu. Bolje se i radi. Čuvaju se bolje i odlaže se smeće u kante, a ne na mesta da nije predviđeno. To je čitav jedan niz. Evropska predstavnica kulture je pitanje svesti. To je pitanje da li parkirate na jedno parking mesto, a ne da zauzmate dva. Da li se javite komšinici i komšiji ujutru ispred zgrada? Da li ustanete baki i deki u gradskom autobusu? Da li bacite kesu smećem u kontejner? To je pitanje, pre svega, Evropske predstavnice kulture, to je pitanje nas. Nije to pitanje Evrope, to je pitanje za nas. Znači, ovo je jedan proces, ovo ne sme biti kampanja. Ovo nije pitanje 10 bilborda ili 110 bilborda. 2021. je, to će biti šlag na torti. Mi moramo taj proces da vodimo i posle 2021. godine. A velika nam je šansa da sada imamo mehanizme da to pokrenu. Samo da budemo umešni, treba će nam i hrabrosti. Treba će naravno podrška i Republike i pokreja, to možemo sve da iskanališemo i ubeđen sam da ćemo to imati, da jednu potpuno pozitivnu priču pokrenemo. Naravno imat ćemo, kažemo, intermeco, uslovno rečeno, 2019. sa mladima, kada ćemo imati jedan presek stanja do 2019. šta smo tu uradili. Biće tu raznih projekata, imate od infrastrukturnih projekata, jednostavno nabavili školu sa koncertnom dvoranom. Znači, to je praktično 4 škole, osnovna i srednja muzička i osnovna i srednja baletska škola, plus koncertna dvorana. Imamo projekat koji je zajednički izdao predstavnicu mladih i predstavnicu kulture,
a to je da je jedan devastirani deo grada koji je na idealnoj poziciji gde je propala nekadašnja privreda, stari objekti, blizu na Dunav, na obali Dunava praktično, između kampusa, univerziteta i studentskih domova, ovde u gradu nazvana kao Kineska četvrt. Da, poznata da bude Youth Creative Polis, odnosno centar kreativne industrije, gde bi mi smestili zaista i omladinsko udruženje, nevladine organizacije, gde bi napravili jedan grad koji živi u svom ritmu, a ne remeti druge, nikome ne smeta, gde bi bio i sudar starog i novog Sada, tipa da ićemo kompanija Manuel, recimo, koja je najbolji proizvođač te kožne galanterije, bi imala muzej starih zanata sa ovih prostora, a istovremeno bi došli da je IT kompanija koja bi recimo imali muzej igrica, nek samo softvera, gde bi išli na jedno privatno ono partnerstvo, da ne moramo mi sve da izgradimo, mi ćemo ponuditi privatnim partnerima, da i oni budu u tom kompleksu, da i oni budu u toj zoni sa nama, ne. I neće grad administrirati u smislu neke uprave, nego će imati jedan programski odbor koji će urediti, dozvolite da kažem, pravila igre u toj kineskoj četvrti ili omladinskom gradu. To ako uspemo da uradimo, neke grube procene kažu da oko 16 miliona evra investicija, neke grube procene, to će biti revolucija za ovaj sat. To smo videli u Pečuju, oni su radili od svoje propale fabrike keramike, su napravili fantastičnu stvar. Upravo za mlade, za nevladine organizacije, za dešavanja, kulturno, za kreativnu industriju. Potpuno su im dali jedan deo grada da su ovi dobili, da kažemo, osnovničanu autonomiju i fantastično delo. Ljudi se osete uvaženi. I pobede i jedna i druga su iznete samo iz jednog prostog razloga. Ne, naravno, imali smo kapacitete u nosima, imali smo političku smelost, da ne pričamo prvom licu jednine, da pustimo ljude koji nisu iz birokratske administracije to da nose. Nama priča omladinskog predstavnici Evrope, predstavnici mladi su nosili preko 90 omladinske organizacije i udruženja. Nama priča u predstavnici kulture su nosili ljudi iz kulture grada. Mi smo pustili, sve smo uključili. I tu participativnost smo podigli do maksimuma. I to su nam rekli u Briselu, to smo u kraju slučaju učer dobili varni potvrdu kroz ovu predstavnicu mladih. Mi smo uključili zaista ljude koji su iz te struke. Neopterećeni dnevnom politikom. Nismo gledali člansku kartu. Nismo gledali ko za koga glasa. Nismo gledali koje kakve ideologije. Ti to znaš da radiš. Dođe da radiš, niko te neće smetati. Imamo koordinate gde se krećemo. Izvolite, ja vam garantujem da vas niko neće uznemiravati na tom putu. Kada to postignete, kada napravite taj društveni konsenzus, onda možete da računate na takve rezultate. Međutim, ne možemo da pobegnemo od dnevne politike. Ja ne bežim, ja sam političar, apsolutno. Malo pre ste spomenuli, da kažem, komplikovanu koalicijnu situaciju koja je bila od 2012. do 2016. Pa govorio sam na lokalnom nivou. Naravno. E sad, ono što hoću da vas pitam jeste, kako ste zadovoljni do sadašnjim funkcionisanjem lokalne samouprave u ovom novom ciklusu? Pa mnogo je lako, da kažem, jednostavnije. Jednostavnije napravljeno. Jeste, opet jedna šira koalicija, ali u smislu da je to bila odluka pre svega Srpske napredne stranke. Mi nismo imali potrebu da, mogli smo bukvalno i sami da formiramo vlast, ali procena je bila da ne treba to da radimo, da grad je velik, da su pred nama procesi, da nema potrebe isključujemo druge stranke koje hoće napraviti dogovor za Novi Sad. Upravo to hoću da vas pitam. Kako je komunikacija sa LSV-om, s obzirom da su oni, s druge strane, opozicija u pokrajini i na Republici? Mi ne otvaramo ovde na okviru naših tih tema i razgovora, ne otvaramo priču o nekim problemima ili tačkama koje se tiču pokrajine i Republike. Svako od nas ima svoju politiku, ali mi zaista smo postigli s njima jedan dogovor oko razvoja Novog Sada, oko novosadskog programa. I za sad se toga držimo. Nemam nikakvu primetbu na funkcionisanje saradnje ni sa Ligom, ni sa socijalistima ovde u gradu. Mislim da su i oni kadrovski pokazali da su poslali, da kažem, ljude koji su kooperativni, dobronamerni, koji razumeju Novi Sad. I zaista se ponašamo kao novosađeni. Ne mislim sad tu ništa elitistički to da zvuče, nego u smislu da definišemo šta su problemi za novosađane, šta su zadaci da uradimo kao neka gradska vlada, kako da pomognemo novosađanima da bolje žive i tako funkcionišemo. Svako od nas ima neku ideju, neku programu na nekim drugim poljima. Ja vidim na jedan način
možda položaj Vojvodine, kolege iz Lige vide drugačije. To je sad sve stvar neke dalje razrade. Ali da li treba proširiti kanalizacionu mrežu? Da, dobro smo pobedili za evropsku predstavnicu mladih ili kulture, to ćemo se svi složiti. Da li treba da smo bolje asfaltirane ulice? Da li treba da ulažemo više u socijalnu i zdravstvenu zaštitu? Da, mi o tome pričamo. I dok god o tome budemo pričali, govorimo ovde u okviru gradske kuće i skupštine grada, mi nemamo problema zaista. I moram kažem da su vrlo kolegijalni, na današnji dan, ne znam šta će sutra biti, na današnji dan mogu kažem da sam zadovoljan kako to funkcioniše. Stabilno, borbenije gradsko veće, operativnije, radnije, potpuno jedna atmosfera koja mi još više uliva samopouzdanja i optimizma, ćemo rešiti veći broj stvari u narednom periodu. Međutim, kada govorimo o funkcionisanju koalicija, moram da vas pitam kao visokog funkcionera Srpske napredne stranke, kako ocenjujete funkcionisanje koalicije na republičkom nivou, pogotovo iz te vizure saradnje sa SPS-om, a i nedavnog istupa Branka Ružića? Pa Marko, ja da vam kažem, ja se ne bih bavio ovim pojedincima iz drugih strana, ako zaista. Razumem vaše pitanje, ali ako mjeste na ljudi kažem, a to je pitanje za Ivicu Dačića. Nije pitanje za nas. Mislim da je SNS na svim nivoima pokazao da je ozbiljan koalicijski partner. Ni mi nikde nismo bili nekorektni, ali mi ne možemo da se zadržimo. Čak SNS i mnogo manje radi u korist lično stranke, nego zaista gledam širi aspekt. Pa evo i ovaj primer da smo uzimali u koaliciju i kad nemamo potrebu. Ne samo u Novom Sadu, nego u mnogim opštinama upravi pokazali da je potreba jedan širi društveni dogovor da bi država kretala se napred. A da sad, da li neko to zloupotreba, pa mi neko pružimo ruku, a neko nam vrati na nek baš tako lep pristojan način. Verovatno ima. Ali ne vraća im se to dobro. Kako nemaju podršku građana, to nigde im ne daje dobro. Nigde im se ne vraća na dobro. Ne vidim da to daje uspeha. Ne bih komentarišao njihove unutarstranačke odnose. To je zaista pitanje. To je pitanje za Ivicu Dačića. Oni imaju po meni problem zbog takvih istupa, pojedinaca. Pre svega, nema problem sa SNS. SNS nema problem s time. Ima problem ta partija, ta stranka, ima problem zato što to je jedna politička neozbiljnost kada imate takve disonantne tonove iz iste stranke. Možete koje god da si igrate igrarije ili da imate strategiju ili da imate anarhiju unutar stranke. Poruka nije dobra, ne vladati situacijom. Tako da nije to pitanje za nas. Mi se bavimo državom, mi se bavimo kako da Srbija dalje napravi, mi se bavimo kako da otvaramo nova radna mesta, to interesuje se nas, kako da nastavimo finansijsku konsolidaciju, kako da imamo dualnu nastavu, dualno obrazovanje u školama, kako da imamo veću bezbednost na ulicama, kako su građani zadovoljni, kako da donosimo pobede, kako da na sledećim olimpijskim igrama naši sportisti imaju uslove da osvoje još više medalja u odnosu na Rio ove godine. To su teme koje mi želimo da nas vode u radu i da građani kažu mi vidimo, osjetimo pomak u državi na bolje. Nisu više stvari iste, pomeraju se. Ne idu najbržom brzinom, ali idu realnom brzinom. I što najvažnije, krećemo se napred, a ne kao što smo godinama tapkali ili još češće išli u nas, tapkali u mesto naravno. Iako je do predsjedničkih izbora ostalo još nekoliko meseci, odavno se u javnosti licitira imenima. Negde utisak da svi čekaju stav Srpske napredne stranke kao najjače i vladajuće stranke u Srbiji. Kakav je vaš stav kao potpredsjednika stranke? Marko, pa ja sam shvatio da su već oni proglasili pobedu. Čas je Saša Janković, čas Vuk Jeremić, oni su već svi pobedili, imaju svu podršku, u kampanji su već par meseci, polako, doći izbori. Stranka će na vreme reći predsednik stranke i predsedništvo, glavni odbor će izaći sa kandidatom koga ćemo podržati i siguran sam taj kandidat će pobediti. Ja nemam tu dilemu. Nema potrebe da istrčamo i da mi sada vodimo kampanju pre kampanje. Neka ovi pobednici istrčete sve svoje krugove, možda se i zamore, možda se i zamore do predsedničkih izbora. Kada bude došlo vreme, stranka će vrlo jasno, vrlo precizno, nedvosmisleno reći ko je naš kandidat i iza koga stoji stranka, a pre svega iza koga će stati građani Srbije koji će ga podržati i koji će biti izabran za predsednika Republike.
Ono što u javnosti takođe do kraja nije objašnjeno, to je situacija, odnosno slučaj u Jajincima gde je pronađeno oružje u neposrednoj blizini porodične kuće premijera Vučića. Pozvali ste odmah na veću budnost bezbednostnih službi, a sve u vezi sa opet bezbednošću premijera i njegove porodice. A to je prosto bila neka prirodna reakcija, da tako definišemo. Ja se nadam da zaista oni koji su na čelu svih službi koja se bave pitanja bezbednosti posvećuju dovoljnu pažnju bezbednošću premijera i njegove porodice. Imam bojazan da je to zaista bilo pripremano, da to nije, ne mogu da razumijem da koji tvrde da to neko političko spinovanje, ne svetam ko bi se igrao sa tim stvarima. Nije na meni sad da kažem, to treba da oni koji su nadležni, koji vode, da daju ako ima više informacije i novih informacija. Ja mislim da je bilo ozbiljno ugroženo pitanje bezbednosti predsednika i Andreja Vučića. I ono što me zaista šokira, a to jeste jedna hajka na Andreja, suštinski na Aleksandra, i da imate u danima napade na Andreja Vučića, ne znam zašto, ja ne mogu to da razumem. On je moj prijatelj. On je moj prijatelj, iskren prijatelj, čovjek s kojim ja mnogo sarađujem. Ja ne razumem, da ne znam šta je, od njega pokušaju da napave kao neku zver koja ne sme nigde se kreće. Prati se gde se on pojavljuje, analizira se ko je on, šta je on, brat premijera, funkcija, ne razumem. Pravite neku metu od čoveka. Od Andreja Vučića se pravi meta. Naravno, krajnje meta je Aleksandar Vučić, apsolutno. Pravi se priča da je o kriminalizaciji čoveka, kroz to pokušava da se baci ljaga na predsednika vlade i njegovu porodicu. Ne mogu ništa da nađu, pa onda izmišljaju. Prave sutra potencijalno, ne daj Bože, legitimnu metu na Andreja, da je to neki obračun mafijaški ili šta izmišljaju. Vidim, sad mu zabranjuju da se pojavlja, da je u kontaktu sa strankom svojom. Da li on sme da se negde pojavlja, ne sme da spoji. Ja sam nadam da će se pojavljivati još više i još češće. Ja navijam da se pojavlja još više i još češće. Ne razumem to, šta je sada, da ne sme čovjek da izađe na ulicu. Zabrana kretanja. Je li nešto uradio nezakonito? Je li u radno vreme negde bio? Je li išao službenim autom negde? Je li uzeo dnevnice neke? Je li oštetio državu negde? Radi se o jednom najčestitijim, najčastijih ljudi koje sam ja upoznao. Sad ja da vam kažem, zato što sarađujem sa njim. I ja samo se nadam da će on biti još uporniji u toj borbi. U borbi za bolju Srbiju. I uopšte ne treba da se povlačimo. Ja neću nikad povući pred takvim ljudima kao što su oni koji pišu najveće gadosti, najveće izmišljotine. Najveće izmišljotine i o toj porodici i o tim ljudima. I potpuno su spremni sve da urade da izvrše destabilizaciju Srbije. I ne prezaju ni od čega očigledno. Vi danas u jednim dnevnim novinama imate opet celu naslovnu stranu posvećenu bratu premijera. Sa pola izmišljenih stvari, sa potpuno netačnim, neproverenim informacijama, oni čak ne znaju ni ko je ko, ni zašto je, ni gde je bio, a šta je gde je bio, a šta je sporno, šta je sporno. Ne razumijem što je sastanci opštinskog odbora, ko prisutno, to je naša stranka, vlada, mi imamo organa da smemo držati opštinske odbore stranke, što ne smemo pobiđemo naše opštinske odbore, ne razumijemo čemu sada. Pa zato što njima, bi najviše odgovorio da mi sad ugasimo stranku, pa da nemamo kandidata za predsjedničke izbore, pa da bi oni mogli o pobedu. Eto, odlično, pa daj, ne, zabranite nam radiš. A sve je puno usta demokratije i evropskih vrednosti. E su to evropske vrednosti, da zabranjujete kretanje neko. Ja sam zaista zapanjen dok li ide ta mržnja. Zapanjen. I na mržnju ćemo vratiti ljubavlju i još većim radom. I još većim poželjom. Ljubavlju prema državi. Prema Srbiji, prema našim građanima. I ne mogu oni toliko da mrze koliko mi možemo da radimo. Oni imaju taj suštinski problem. Jer oni vikende provode verovatno u nekim spa centrima, a mi provodimo na terenu sa ljudima. Jasno. Hvala mnogo na razgovoru za portal Tele. Hvala. Poštovani gledalci, bio je ovo Miloš Vučević, gradonačelnik Novog Sada i potpredsednik Srpske napredne stranke. Ostanite uz portal telegraf.rs.